spremi se mašina prvo, da seče na delove drvo. Šmirgla se deo još malo, da bude kao ogledalo. Uzme se deo po koji i posebnom farbom se boji, da osuši sve dobro mora, da ne bude od farbe bora. A sad nešto sasvim novo, štampa se broj neko slovo. Šta će od ovoga biti, nema se šta više kriti. Drven vozić vozi svašta, tako kaže moja mašta. On se vine u visine, ne trebaju mu ni šine. Vozić sad u carstvo ide, gde igračke razne se vide. Gledaj, maštaj, igraj se, maštaj, igraj se sa drugarima.